Uliva mi neku ruku vatrenog krštenja, pošto prvi put se obraćam javnosti nakon 6 meseci, pošto sam u ponedjeljak završio vojni rok, bio sam 3 meseca tu vaš komšija u Somboru. I u vojci imamo i dalje jako puno simpatizera, inače ne bih dobio čin mlađeg vodnika, pošto ga nisam bio neki baš dobar vojnik, da ga zaslušim. A nisam bio ni loš vojnik. Dakle, kao što je rekao Branislav Ristivojević, ne treba gubiti veru, ne treba gubiti nadu. Sigurno ne čeka ni vas u Odžacima, ni sve nas koji živimo ovde u autonomnoj pokrajini Vojvodini, koji jesmo ostali u Demokratskoj stranci Srbije nakon svega što se desilo, ovak put. Stranka je opozicija na svim nivoima, stranka ne nudi laka obećanja, ne nudimo zaposlenje, ne nudimo natrpavanje ljudi u javna preduzeća koje će onda opet građani Odžaka i opštine Vojvodine da plaćaju, već nudimo časne, sposobne i poštene ljude koji će da probaju nešto da urade da u Odžacima bude barem makar malo bolje. Makar malo bolje. Ne može da bude jako bolje, ne može da se sutra živi s platom od 1000 evra, a može da bude malo bolje i može malo manje, ja to uvek kažem, malo manje, a bilo bi dobro da se uopšte ne krade. Ako imate situaciju da ova država potroši 1.200.000.000 zvanično svake godine, evra, za razne javne nabavke, to vam je od nabavke olovki u nekoj opštini do izgradnje autoputa, i ako zvanično, pazite, zvanično, pretpostavke su, oni koji se time bave se ukrade 400.000.000 evra. Znači da svake godine neko u ovoj državi, kako se to narodski kaže, ja volim malo narodski priče, mazne jedan autoput od Horgoša do makedonske granice. I da se u svakoj opštini, ponavljam, malo manje krade, a znam da ni vi, zato što ste pošteni ljudi, ni ovi koji ćete izabrati iz Demokratske Srbije, neće krasti uopšte, onda će se svuda bolje živjeti. A ne treba puno da vam pričamo mi koji dođemo možda iz Novog Sada i kako to ljudi nekad vole kažu, dođemo ovde, održimo neki govor pa odemo i vratimo se odakle smo došli, super, tapšali ste nam ovde, sve je divno, sjajno, jaki smo, volite nas. To nama ne treba. Znači, nama treba, a izbori tek počinju, još mjesec i po dana, da vi budete ti koji ćete ubeđivati ljude u Odžacima, da može da se izabere vlast i ljudi, a znam da ljudi u Odžacima veruju doktoru Košutiću koji vodi ovaj odbor, i svaka opština i svaka organizacija mora da ima lidera, mislim da imate pravog lidera, i ljudi mu veruju i veruju vam. Ali ajde ubedite svoje komšije, rođake, prijatelje da glasaju za vas, za doktora Košutića, za sve ljude koji budu na listi, i da im jasno kažete i da stojite iza toga da se neće krasti, da se neće kupovati glasovi samo za kampanju sa 10-20 evra, da je sramota da neko proda čast i obraz za 20 evra i da im kažete pa posle će ti budalo 200 evra ukrasti. Tako što te neće ništa uraditi za opštinu, napunit će opštinu sa svojim partijskim kadrovima, krašće na tenderima i svakom od vas koji ovde živite će uzeti 200 evra, a daće vam 200 evra možda u kampanji. A to će raditi. Još je daleko do izbora, kažem vam. Vidjet ćete kad krene mašinerija da radi na terenu i da deli pare od ovih koji čine vlast. Jako je teško danas, kada ljudi ne rade, kada nema posla, da se odbije 20 evra. Nemojte da puno krijemo te ljude, ali većina ljudi je i dalje moralna. I samo treba da im kažete da ne može da im bude bolje ako dođe neko koji ih je lagao godinu dana, 2 godine, 3 godine, i sad im kaže, bit će ti bolje. Pa neće ti biti bolje. Ali, da ne dužim ja puno, vi ste ti koji možete donesiti ovde pobedu. Ovde se sad ne radi samo o Odžacima i samo o Demokratskoj stranci Srbije u Odžacima. Radi se o tome da li ćemo uspeti ovu stranku da podignemo na noge, da je osnažimo, stabilizujemo i da Demokratska stranka Srbije stvarno bude jedna respektabilna politička snaga, prvo ovde
u Odžacima, gde vi živite, gde vi radite, gde žive vaša deca, a zatim da iz Odžaka krene ozdravljenje Demokratske stranke Srbije u celoj Vojvodini, u celoj Bačkoj, u Sremu i u Banatu. Dakle, ne mogu ja nekim govorom na skupštinskoj govornici ili na televiziji da ubedim bolje, jasnije, jednostavnije vašeg komšiju, vašeg brata, sestru, muža, ćerku, sina, da treba da glasa za ovu stranku nego što to možete vi. Dakle, ljudi su najveća snaga svake organizacije, svake partije. Ljudski potencijal koji ima ova stranka je jak, prilaze nam ljudi u Odžacima zato što nam veruju i sada tu energiju treba iskoristiti. Dakle, nema opuštanja, nema predaje, idemo do kraja, do pobede. I ja uvijek kad treba da kažem, nemojte da budemo klasični DSS-ovci. Neka treba i kritikovati i sebe i svoju stranku. Dakle, nemojte da sedimo kući, da čekamo da pobedimo na popularnost, poštenje, vojstvo, koštunice. Dakle, ako ide Demokratska stranka i nije ih sramota, a rasturaju državu, rade što to što rade, da vam sad ne pričam, nema potrebe, trošimo vreme, i nije ih sramota da uđu u svaku kuću, da idu u kafanu, da pričaju da treba se glasa za njih, da idu da kupuju glasove, ako nije sramota radikale s kadrovima, kako imaju, znate kako imaju, da idu isto tako i da pričaju zašto treba glasati za njih, pa nemojte da nas bude sramota. A imamo najbolje ljude ovde u Odžacima, najpoštenije, najsposobnije, najobrazovanije, ljudi koji će znati da vode opštinu. Ali nemojte da vas mrzi, da se sramotite kako je često nas bilo sramota ili nas je mrzelo da uđemo u neku kuću, da odemo u kafanu u krajnje ruku. Jesmo ukrali nešto? Nismo. 100 evra. Moguće. Ponekad. Ništa nismo ukrali, nismo nikom naudili. Pa odeš pa pričaš malo s komšijom, s rođakom, popričaš, kažeš zašto da glasa za tog čoveka koji je kandidat u nekom mestu. I onda nema poraza, onda je samo pobeda. Ali do 24. nema predaje, a pogotovo 24. Nemojte da bude nas 50 ovde da sedi u stranci i pije kafu i kiselu i čeka rezultat. Nikog da nema u stranci 24. Svi na teren, a onda u 10 uveče ćemo se skupiti i proslaviti pobedu. Živjeli! Zahvaljujem se Borku, a sada bih najavio našeg šampiona i našeg čovjeka koji će nas potaknuti u ovoj pobedi. Poštovane stranačke kolege, dobro vam večer svima. Verovatno, mnogi od vas koji su mladi nisu se ni rodili kad sam ja bavio se sportom i postizao vrhunske rezultate. Verovatno, mnogi se pitaju otkud on, bokser, pa sada se bavi politikom. Da vam kažem, ja sam se bavio sportom kad sam bio mlad, u vreme od 18 do 25 godina kad je čovjek najmlađi, najjači, najsposobniji i kad može da odgovorno izvršava one zadatke sportske koje su pred njega postavljene. U to vreme, da podsjetim ove mlade, pošto verovatno ne znaju, osvajao sam medalje na svakom takmičenju na kom sam god učestvovao. Oni su bile ili zlatne ili srebrne. Počeo od olimpijade, svetskog prvenstva, dva evropska, mediteranska igara, balkanska i tako dalje. Kad je počeo višepartijski sistem u našoj zemlji, ja kao sportista